odlazimo spremni u ovu utakmicu, posle prvog kola koji smo možda spletili nekih nesrećnih okolnosti, malo neiskustva, izgubili 0-3, iako na terenu je bilo totalno drugačije stanje. Dočekujemo Metalac koji je jedna kvalitetna ekipa i sigurno pretendent za najviši plasman, međutim igramo kući i smatram da kući svaku utakmicu treba da idemo na 3 boda i da pobedimo, što nam je svakako cilj. Pozivamo publiku da dođu u što većem broju, da nas podrži i da nam bude naš 12. igrač i da nam omogući da dođemo do te pobede prve u ovom ragu takmičenju.